Evo nas, smo idemo na radionici za pravljanje zvuka od smeća. Šalim se, jel da? Pa bukvalno jeste tako. Pa evo, vi ste na radionici, drugi dan, jel tako? Da. Šta se do sad već, daj ruke, molim te, šta to praviš? Ma lijepo, pravimo kao okvir za neke konzerve zvečke koje konzerve koji će praviti neki zvuk. Ste probali već neke zvuke da proizvedete? Pa svašta smo nešto probavali, ali još ništa nije tačno završeno. Skroz gotovo sve. Aha, se bavite inače nekom muzikom? Ja sviram bubnje i bas. Ti? Klavir. Ja, klavir, kao ništa, a? Kako vam se sviđa radionica? Pa super, zanimljivo je, svašta novo saznajemo i otkrivamo kako može se smeće iskoristiti ne samo za basanje, nego i za pravljenje nekih predmeta. Prejako, stvarno. Super, ti ćeš biti do kraja radionice, tako? Pa da, i sutra. Mislim, još samo sutra ima. Da. Kako se sviđa uopšte radionica? Pa dobro je da jednom u Banja Luci ima nešto ovako. Nešto novo, u stvari. Novo. Super, jedva čekamo vaš nastup, doći ćemo, ispratit ćemo i lepo radite. Hvala ti. Hvala vam.
Drago mi je što sam ovde, jako sam počašćen. Jeste, po prvi put sam uopće u Banja Luci, iako imam dosta prijatelja ovde. Unazad dve godine moji prijatelji su svirali ovde, Vlatko Stefanovski i Kočani orkestar, i svi su, kad su se vratili u Makedoniju, rekli: to što moraš posetiti ovaj festival, to je za tebe. I znao sam da moram doći desilo ovde. Desilo se. Moram doći ovde, ovo je fenomenalno. Ja se nadam da ćemo imati težak posao, da ćemo se na kraju ovde u žiriju posvađati, možda i potući, da od 34 dobrih bendova da beramo stvarno onaj najbolji. Dobro, i ja vam želim isto da se dobro potučete, jer ciljevi su plemenite na kraju krajeva, a cilj ne bira sredstvo, jel te?